Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas spremamo rolovanu svinjsku butkicu. Idemo! Ovdje imam svežu svinjsku butkicu od 2 kg i prvo što ću uraditi, odvojit ću kost od mesa. Ovako pratite kost i pazite da ne presečete kožu. I kada sam odvojila zatim ću preko mesa staviti foliju. Kada sam utrljala začinu u meso, dodat ću 6 čenova belog luka koje ću sitniti u presi. Potom ću utrljati i beli luk dobro u meso. I sada ću urolati meso, malo ga ovako priklopite i samo uvijate ovako kao rolat. I ako ovako meso vam I kad smo otvorili foliju i papir za pečenje, vraćam ga nazad u rernu na 200 stepeni da se zapeče 30 minuta. I evo, posle 30 minuta meso se zapeklo i sada ću ostaviti da se dobro ohladi, pa onda nosim u frižider da se lepo stegne preko noći. I evo, naša rolovana butkica se ohladila i sada ćemo iseći da vidimo kako ona izgleda.
I evo, pogledajte kako je ona ispala, kako je fantastična. Videli ste, priprema je veoma laka i brza. Možete poslužiti kao hladno predjelo, uživati uz vama omiljeni priprem. Prijatno! Ovdje imam 7 pilećih filea i prvo što ću raditi, poređat ću ih na dasku. Sad mi treba jedna čačkalica i sa njom ću izbockati meso. Zatim meso stavljam u činiju. Sada ćemo dodati začine. Dodajem 1 kašiku soja sosa, 1 kašiku paradajz paste, 2 kašike gustog jogurta, kašičica karija, dodat ću kašičicu soli, dodat ću bibera, suvog začina, pola kašičice, kašičicu crvene slatke mlevene paprike, 2 kašike maslinovog ulja i treba će mi 1 samleven sveži luk. I samleven luk dodajem na meso. I sada ću sve ove začine pomešati sa mesom. Raširila sam streč foliju i sada na nju ređam meso. I sada ću uviti meso u rolu. I vezat ću krajeve kanapom da se ne odmotaju. I tako ću odraditi i drugu stranu. I ovako pripremljeno meso odnosim u zamrzivač na 6 sati. I evo, meso se zamrzlo i sada ću ga otvoriti. Evo, ovako otvorite sa jedne strane i sečete koliko vama treba i ostatak vratite u zamrzivač. I secite ovako što tanje. U tiganj ću sipati 1 supenu kašiku maslinovog ulja. Uključujem šporet i sačekat ću da se ulje zagreje. Ulje se zagrejalo i spuštamo meso na prženje. Promešat ću i pržiti dok meso ne bude gotovo. Ispržili smo meso i sada ćemo ga poslužiti. Treba mi 1 tortilja. Namazat ću tortilju sa gustim jogurtom. Zatim dodajem luk. Zatim salatu.
paradajz. I na kraju dodajemo meso. Dodat ću malo čilija. I sad ću da uvijem našu tortilju i da uživam u ovom fantastičnom jelu. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!